pozdravlja vas posle pauze i ovaj završetka prvog skupa, prvog dela u organizaciji ISOC-a. Prelazimo na ovaj deo koji je u našoj organizaciji. Prvo bih hteo naravno da se zahvalim našim sponzorima, a to su pre svega Registar nacionalnog internet domena Srbije, koji je preuzeo i ovog puta lavovski deo posla oko po podrške ove konferenciji, RIPE NCC, Serbian Open Exchange i Mainstream. I hteo bih da vas čisto obavestim o tome kako će izgledati ova konferencija, šta ćemo imati na programu danas. Izuzetno mi je drago što smo ove godine imali 170 prijavljenih osoba, znači mi smo registraciju počeli 10. novembra i zatvorili smo je sledećeg dana. Što je baš onako dobro. Takođe, posebno me raduje što je broj žena i devojaka povećan sa 25% na 1/3. Voljeli bismo da imamo sledeće godine više dama ovde na stage-u, tako da, a takođe bismo voljeli da imamo i više ljudi koji nam se prijavljuju i kažu, ej, mi imamo nešto zanimljivo da predstavimo zajednici. Tako da slobodno pišite ili na RSNOG listu ili meni lično. Ove godine programom konferencije bavio se programski tim gde su učestvovali Anita Pratljačić, Aleksandra Adžić, Dunja Majstorović, Zoran Perović i ja. I ono što vas čeka sada na ovoj konferenciji je sledeće. Prvo će Kristijan Tošel iz RIPE NCC-a pričati o pogledu na Srbiju kroz statistike, kroz RIPE Stats. Nakon toga Johan Irin iz NetNode-a pričat će o DNS Anycastu. Zatim će taj deo, DNS deo, zatvoriti Žarko Kecić iz Ranica, pričamo o DNSSEC-u. Da bi onda Dragan Pleskonjić prešao na veoma interesantnu temu mašinskog učenja i veštačke inteligencije u oblasti mrežne i druge informacione bezbednosti. Onda ćemo imati jednu pauzu, nakon čega će Viktor Varga pričati o anatomiji bezbednosti. I imali smo jedan peh, Luka nam se razboleo, tako da neće nam pričati danas o smart city-ima, ali će zato Dušan Stojičević doći direktno sa jednog puta i napraviti jednu demonstraciju IDN e-maila, da vidimo kako trenutno stojimo sa tim. Nakon čega imamo tradicionalni RSNOG kviz, gde ćemo da kvizi iz oblasti poznavanja mrežne bezbednosti, i ove godine su ga sastavljali Nenad Krajinović i Dunja Majstorović uz par mojih intervencija, tako da nagrade ćemo takođe podeliti u tom kvizu. Imamo neke Arduino i Raspberry Pi hacking kitove, tako da ostanite sa nama do samog kraja. Posle tog kviza sledi koktel i onda se rastemo za ovu godinu. Tako da, we are ready to start with our first presentation, so please. Kristijan.